Saška, dobar dan. Dobar dan i sa moje strane, veliki pozdrav za vas i vaše slušalce. Nismo se skoro videli ovako direktno, obično te gledam na televiziji, jesi dobro? Hvala Bogu, dobro sam, polako se spremamo, tako da najbitnije je da je zdravlje, je dobro, sve ostalo će doći. Jutro si, pretpostavljam, bila na treningu. Tako je, upravo je završen prvi trening, sada kao što vidite u kolima sam, čekam da počne drugi trening, tako da radi se punom parom. Ti si u kolima, reci mi kakav je program dnevni? Pa što se mene tiče, ja svaki dan imam po dva treninga dnevno, ujutru je ili sam u dvorani, ili na Marakani, ili na Ušću, gdje gotovo je otvoreno, popodne su uglavnom treninzi u teretani. Tako da svaki dan po dva treninga. Sad, pretpostavljam da ćeš na paraolimpijskim igrama ponovo u dve discipline. Sada idem u četiri discipline najvjerovatnije, 100-200 i koplje je sigurno, za kuglu ćemo još vidjeti pošto je znatno zgušćen raspored i ide disciplina za disciplinom. Dobro, ajmo redom, 100 metara sigurno? Tako je, 100 metara idem sigurno, 200 sigurno i koplje se ide sigurno, za kuglu ćemo još vidjeti, trebalo bi i ona da se ide, ali vidjet ćemo zbog rasporeda i samog takmičenja kako i šta ide. Koplje, kako ide? Hvala Bogu, odlično. Hvala Bogu, odlično. Ajmo najpre malo o ovim trkama. Upravo je predamnom drugo mesto na ovom paraolimpijskom svetskom. Trčala si 12.66, 65 ili 65 u Japanu. Kako stojiš sad s vremenom? Pa mislim to vreme, da ja sam u kvalifikaciji imala znatno bolje vreme, nas je u Japanu pratilo jako loše vreme, sva finala su bila uglavnom pod kišom i vrlo niska temperatura, što za sprint baš i nije pogodno, tako da vreme iz Japana nije baš relevantno, s tim da sam imali neke zdravstvene probleme, tako da, ali sam na nivou svog ličnog rezultata. Na nekim jačim proverama koje imaš na treningu, koliko si na 100 metara? Pa iskreno, mi na treningu ne radimo provere, tačnije to trener meri, ali i meni ne opterećuje tim vremenima, tako da kažem, tu sam negde na ličnom nivou, ali ne razgovaramo mi o vremenima što se tiče na treningu. Nekako nije, Bog zna kako dobro pitati atletičara, pogotovo kad trči ove kratke staze, šta očekuje, koje mu je vreme, da li možeš da prognoziraš vreme i šta bi ti bilo dovoljno da nam doneseš ponovo medalju? Pa iskreno, ne bavim se prognozama, zato što samo vreme zavisi od mnogo što šta, zavisi od same konkurencije, zavisi od toga kako se osjećam u tom trenutku, od Bože zdravlje da odem zdrava, kako će vreme, da li će biti hladno, da li će biti toplo, da li će kiša padati, ali sve to utiče na vreme, ali ja ne volim da prognoziram kako bude, biće, ja ću naravno dati sve od sebe. Pretpostavljam da će konkurencija biti skoro ista kao na svetskom prvenstvu. Biće, ako ne i jača, pošto vratit će se mnogi, vratit će se verovatno olimpijska šampionka iz Tokija, verovatno će se Rusi tu nastupiti, tako da na olimpijskim, to je paraolimpijskim igrama, konkurencija će sada biti znatno jača nego na svetskom prvenstvu. Ajde onako među nama da ne čuje trener, gde ti je lakše, gde ti je bolje, gde si ti prava Saška, na stotku ili na 200? Pa iskreno i sam trener to zna, ja više volim 200 metara zbog samog izlaza iz krivine, tu nema šta da se krije, on sam zna da više volim da radim i 10 puta 200 nego običnu stotku, zato što taj osjećaj iz krivine kada vas izbaci sama krivina, to je nešto neopisivo i to je nešto što ja najviše volim. Ono što si nas već navikla, da čekamo tvoj finiš, jesi spremna za to? Jesam. Uvijek sam spremna, tako da ja to volim, ja volim nadmetanje, volim da dajem sve od sebe, tako da vidit ćemo šta će biti. Koplje? Koplje se radi, koplje će isto biti znatno jače konkurencije nego na svetskom, vratit će se mnogi devojke koje nisu takmičile na svetskom prvenstvu i iskreno tu će biti poprilično dobrih devojaka koji imaju vreme preko 40 metara, tačnije
koje bacaju preko 40 metara, tako da sigurno će medalja ići na preko 42-3, ali opet vidjet ćemo, u koplju se nikad ne zna, zato što jednostavno mnogo toga zavisi u koplju i od vetra i od svega, tako da vidjet ćemo, to je disciplina u kojoj se nikad ništa ne zna. Dve discipline, dva trenera, dve različite pripreme, kako usklađuješ te treninge? Ja imam samo jednog trenera, to je Bojan Ilić, tako da on meni vodi sve discipline, 100 i 200 i koplje i kuglu. Da li na jednom treningu radiš jedan deo brzinu ove trke, a posebno kako to komponuješ, što me interesuje, koplje? Pa, sa trenerom sve zavisno, da u nekom delu dana kada radim i koplje, radim kuglu, pa radim sprint neke deonice, tako da kombinujemo da bi sve stigli da odradimo svaku disciplinu, popodne uglavnom teretana, ali u toj teretani se rade dosta vežbe stabilizacije, dosta vežbe za izlazak iz bloka i samog jačanja, limitacije, bacanja koplja. Tako da u svakom treningu bukvalno obuhvatamo sve četiri discipline. Ovo je tvoja druga olimpijada, je li tako? Treća. Treća. Boga mi, ciklus od 12 godina biti pravi je veoma teško, sigurno. Reci mi... Da. Pa iskreno, jako je teško, to opet to su i Rio i Tokije, Bože zdravlje sada i Pariz, 12 godina biti profesionalni sportista i biti u samom vrhu nije lako, zahteva mnogo odricanja, mnogo ulaganja, tako da, ali i opet kada znate zašto idete tamo i šta vam je cilj, onda vam ništa teško ne pada. Paraolimpijada je od 28. do 8. Kad putujete u Pariz? A koliko sam ja obaveštena, trebalo bi 24. da se putuje. Dobro, razlika kad je u pitanju klima, vreme, samo da ne bude neke kiše. Ne znam kakav je pristup vaša atletičara kad su takvi loši vremenski uslovi. Ne volite to? Pa iskreno, niko ne voli od atletičara nikada mu je loše vreme, nikada je hladno, nikada kiša pada, ali koliko vidim ni sada na olimpijskim igrama se ne zna. Prepodne je toplo i opet nema kiše, a popodne se desi da padne kiša na nekom finalu, što dosta remeti same atletičare, ali dobro, Bože moj, tako bude svima, tako će biti i meni. Ja sam navikla, mene i u Japanu pratila kiša i u Tokiju me pratila kiša, i tako da ja sam navikla na sve vremenske uslove. Hoće li ti dozvoliti da skokneš do Pirota da vidiš Sokolove? Tek posle paralimpijskih igara. Pretpostavljam da ste gledali Novaka juče, to je nova energija i za vas. Pa tako je, Novak je svakako inspiracija ne samo za mene, nego već za sve sportiste, i kada vidite da on u 37. godini onako se zalaži, uzme olimpijsko zlato, to nije mala stvar i opet to je inspiracija, nadahnuće nekog da i mi guramo kao što i on to radi, tako da hvala Bogu pijemo takvog sportistu koji je naš Srbin da nam da vetar u leđa. Saška, za kraj, želim ti najpre dobro zdravlje, čuvaj ovaj osmeh stalno, neka Bog pomogne, srećno, pratit ćemo, navijat ćemo i nadam se da ćemo ti prirediti doček kad budeš donela neku od medalja. Srećno! Hvala vama, da će Bog samo da bude zdravlja, sve ostalo će doći. Kako je Bog zacrtao, tako će biti. Pozdrav od Piroćanaca imaš. Pozdrav i od mene za sve vas tamo.